Gde si, baba, 100 godina, ej? Nije poštar. Pa tvoj unuk Cole. Moj unuk je Đole. Ne, nije, bre. Ja sam. Cole. Čiji si ti? Kako čiji sam, pa? Od Branka Jelene sin. A Branko. Da. Gde si, Branko? Koji Branko? Pa tvoj sin, Branko, a ja sam njegov sin. Ja sam tvoj unuk, bre, Cole. Jeli si donio ti meni penziju? Momci, ja odlazim. Vi se samo zabavite s bakom. Čekaj. Ma nisam ja poštar. Ja sam Cole. Ha, jedi govna, prepoznala sam te onda, samo te zajebam. Puši kurac, bre. Dobar, bre.